Tako, Juško. I svi su doprineli tome da izlet bude uspešan. A sada svi možemo da uživamo u kraju predivnog dana. Lukavi, jesi li završio sa sklapanjem motora? Jesam, ali mislim da smo zaturili nekoliko delova. Pa, izgleda da je današnja zabava ipak gotova. Zabava nije gotova. Posebno nekada neko ima tako dobre prijatelje kao mi.